A o rezultatima izbora u Grčkoj za Euronews govori novinar Panos Kitsikopoulos. Dobro jutro. Dobro jutro pre svega. Velika je razlika u broju osvojenih glasova, a ipak Nova demokratija nema dovoljno mesta u parlamentu da može samostalno da formira vladu. Hoće li Mitsotakis dobiti još jednu šansu, još jedan mandat, ili će se ići na nove izbore u Grčkoj? Ono što se juče desilo je ubedljiva pobeda Nove demokratije, a opet vladajuća stranka Mitsotakisa nije dobila većinu od 151 mesta u parlamentu, što je potrebno da se vlada samostalno, da bude jednopartijska vlada praktično, što je inače ovde u Grčkoj norma. Ja znam da u Srbiji koaliciona vlada jeste pravilo, ali to u Grčkoj nije slučaj. Većina funkcionalnih vlada koje smo imali bile su jednostranačke vlade. I to je on i tome i težio, jer ovaj proporcionalni sistem ne pomaže, dakle, stvaranje jednostranačkih vlada i većina. Ono što se sinoć desilo je, dakle, ubedljiva pobeda i, ako mi dozvolite to da kažem, to nije očekivao, odnosno nisu očekivali ni najzagriženije pristalice Nove demokratije, 144 poslaničkih mesta. To znači da im fali samo još pet, da imaju apsolutnu većinu. Ono što je Mitsotakis juče rekao je da će dobiti mandat predsednika Helenske demokratije da bi razgovarao o tome da li je izvodljiva koaliciona vlada i to je pravilo po grčkom ustavu. Međutim, on će taj mandat odmah vratiti i tražit će nove izbore, najverovatnije početkom jula ili možda krajem juna, to je neki najraniji datum, jer do tada može da se sredi izborni sistem i onda bi on mogao da prebaci preko tog limita od 151 mesta da bi formirao jednu stranačku vladu. A predsednik Sirize priznao je da je rezultat ovih izbora izuzetno negativan za njegovu partiju. Kako se tumači tako loš rezultat? Šta je presudilo da Nova demokratija ostvari tako ubedljivu pobedu? U jednom intervju pred izbore, Tsipras, dakle lider Sirize, je izjavio da ako stranka izgubi sa više od 6 poena, onda bi lider te stranke trebalo da se suoči s posledicama. Nova demokratija nije očekivala takvu razliku, očekivali su pobedu, ali ne ovakvim rezultatom sa 20 poena razlike. A opet Siriza nije očekivala da će izgubiti sa toliko poena. Takođe, izgubili su 11% poena u odnosu na poslednje izbore 2019. To znači da po onome što je on izjavio, on će praktično tražiti posledice po samog sebe. Juče smo imali vrlo precizne izjave, rečeno je da to nisu poslednji izbori, bit će još jedni i što će se najverovatnije i ostvariti, ali takođe smo čuli da će Siriza morati da aktivira unutarstranački postupak da vide šta će dalje. U ovom trenutku čuje se jednostavno da ne postoji problem sa rukovodstvom stranke. To znači da Aleksis Cipras neće biti suočen sa bilo kakvim otporom unutar stranke, ali nije došlo do tih sastanaka. Mi očekujemo da ćemo čuti više o tome narednih dana. U svakom slučaju moraju brzo da delaju i da vide kakva im je strategija, jer će u ovim sledećim izborima opet se nadmetati protiv Mitsotakisa, i to dakle najranije krajem juna ili početkom jula.
i težit će da izbjegnu ovakav ubedljiv poraz kao sinoć, jer u tom slučaju onda će imati još više problema i neće se raditi samo o promjeni rukovodstva stranke. Pitaću vas još na kraju samo kratko, koliko je izlaznost koja je juče na izborima bila nešto manja nego na izborima ranijih godina uticala na ovaj rezultat i zbog čega građani Grčke ovoga puta nisu bili tako zainteresovani da nekom daju svoj glas? Abstinencija u Grčkoj raste već unazad najmanje 10 ili 12 godina, recimo negde od 2009. Tu je više faktora. Naprimer, pošto je zemlja bankrotirala 2010. i onda su uvedene mere štednje, koje su se produžile i suviše po ukusu Grka, Grcima se zgadio politički sistem u celini, ne samo neka konkretna stranka. Većina ljudi, možda ne većina, ali veliki broj ljudi kaže šta će se desiti ako ne izađemo na izbore, ništa. E, to smo imali juče, takvu situaciju, kada smo izveštavali o izborima u nedelju ujutru. Izlaznost, odnosno abstinencija je bila 40% od 2019. A danas imamo juče istu takvu stopu neizlaznosti. To nije pozitivno, ali sa druge strane, to pokazuje da politički sistem u Grčkoj još nije pronašao rešenja za neke probleme koje muče građane. I to je nešto što bi svi politički lideri trebalo da krenu da rešavaju. Ako mogu da kažem, oni se trude, ali se ne trude dovoljno. Hvala puno što ste govorili za naš program. Panos Kicikopulos, kolega iz Euronews za Grčka.